I ćao svima ljudi, ovdje Stolar sa kanala Homo Sapiens i danas ćemo da igramo Black Ops 2, drugu epizodu. I razmišljao sam malo i sada ću da koristim snajper da vidite u stvari koliki sam noob. Već ćemo da vidimo, ako mi baš ne ide, neću više da, mislim, prestat ću da ga koristim, uzet ću neku drugu puškicu. Upravo sam otključio ovaj snajper, malo pre sam ga probao od nekog tamo što je poginuo, sam ga uzeo i baš mi se svidao, pošto je one shot, one kill. I onaj prošli bio neki kao polurafalni i nije ubio, mislim u glavu je ubio iz prve. Da, predivan početak. U glavu je mogu iz prve da rokne, ali ovako u telo, i u telo ubije iz prve. Mislim da se zove balista, tako nešto. Kako se meni tu učinilo? Da vidim. Učinilo mi se da sam video čoveka. Op! A čekaj, što nisam ko čovek ubio snajperom, nego vadim pištolj ovdje. Pištolj, pardon. Nije pištolj, nego pištolj. Uglavnom, ajde da se koncentrišem malo na gameplay. Ili ti gameplay. Šalim se. Ok, ne sviđa mi se ovaj zvuk, dobro. Prepadem. Idemo da nađemo neko kasvetno snajpersko mesto da pokušamo da ubijemo nekog. Samo da pokušamo da ubijemo nekog. Da li će ovdje da me vide? Hoće. Snajper na snajpera, idemo! To je zato što sam se mrdnuo. Nije, vidi se. Ne znam, ja sam juče... Čekaj, odavde možemo da uzmemo snajper, ali doći će mi neko sleđe. To osjećam. Au! Jao, mogu sam da ga ubijem! A ovaj vrate puca svaka mu čast. Mislim, vidi se da igra čovjek, ali ne znam što... Čim je otključio onakav skin, ali ne znam što je onako pucao... Kao seče dole, ne znam. Uglavnom, tupim ga. Fuck, zaklonji ga bre! Gde? Gde nestade? Evo. I sad me je ovaj odavde ubio. Izvinjavam se što sam noob, ljudi. Žao mi je, stvarno. Koliko imamo 2 kila sa snajperom, koliko toliko je okej. Ovdje je jedan naš crko. Okej, vidio sam ga. Dobar štek. Ali nećeš da ostane živ zadu koji nam sad desi. Ako ga neko ne ubije. Aaaaaa! Jel Hunter Killer, šta je? Nije bomba. Način fora bi bila da ljudi se obično kriju po kućama ili ispod ovog kada ide neko bombardovanje, ali bila bi fora da mogu kao da sruše to. Nadam se da će to u nekom... To je više kao malo Battlefield fora rušenje zgrade i to. Ali opet je mnogo cool. Mnogo mi se sviđa. Stole piroman. Čekaj, pa ovdje niko ne dolazi, nadam se samo da nije spawn. Neću ovdje da se šteknem, a da nije ništa. Ovo je spawn izgleda, ali naš. Čekaj ovdje. Neću ovdje, mi stenčuga smeta. Sad nećemo da budemo kamper toliki da čekamo ovdje. Jel neće prvo niko ni da ne iđe, verovatno. Sad me ne ide s pištoljem. Brate! Tek se sad vidi da sam noob na tu. Ja sam još naleteo na ovo. Još nisam provalio kako se onaj headquarter, ne headquarter, nego Hunter Killer i to,
kako se radi, ali mislim da čekaj. Headshot! Kako? E, ovo je dobro, a ne vidim se. Mislim da se vidim. Da, i ovdje sam svima na... čuti. Sad bi ubacio na retard alert. Ok, ne znam, sad sam se malo navikao, ono kad sam snimao, kad beše, pre neki dan. Bots! Idemo! E, ovo znam da je ono kao... pržite, mislim, sad ne kažem. Ne zagrao. That's gonna hurt. Brate, dosadni su. Ovo se... Da imam. Upali smo, nije strašno. Nije strašno, ako nije... Zato što igram sa snajperom nije strašno, ovako je strašan skoro. Inače, da sam igrao, na primjer, sa nekom puškom s kojom znam da igram, onda bi bilo strašno. Sad meni je ovo super, iako je iskreno mnogo glup, skoro. Ali, brate, šestoro, dobro, jednog ili dvoje sam ubio pištoljem, ali opet. Ajde, bre. To. Mislim da ima još jedan ovdje da se sakne. Ok, učinilo mi se. Nije mi se učinilo. Pa sam ga pukao, čoveče. Nisam. Ono čuo? Opa. Neću. Izvinjavam se. Čulo se da sam ga pukao, ne znam kako. Nisam. Gde se zaštekao? A dobro, uletao je s leđa. Gde je onaj štek beše što se onaj... On je što lego ovdje. Da, ovdje. Super. Mnogo dobar štek. Neću sad tu da stojim pola sata, ali niko neće da ide tu verovatno. Opa, pobeđujemo, super. Šta je ovo? Šta mi je to pokazivalo? Nema veze. Čekaj, možda treba nešto da priključim. Za headquarter, otkud. Izvinite zbog kratkih problema, ovo ću vjerojatno da isečem u klipu. Evo, ako isečem, može. Znači, vratili smo se u normalu. Nadam se da neće, ono je bilo za konekciju, ipak sam lepo pretpostavio. To headshot. Inače, smuči mi se kad pomislim da je sutra škola. Nekako nemam osjećaj. Ne znam, evo, pišite u komentare ako neko hoće da napiše. Iskreno, da li vam je brzo prošao ovaj letnji raspust? Meni je prošao kao... Ne znam, kao da ga nije ni bilo. Kao da je bio onaj zimski od 2 nedelje. Ne znam, sve mi je proletelo, mi je vreme... Dobro, avgust nije toliko, ali juni, jul. Znači, kao pola... 2 meseca su mi prošle kao pola meseca. Kao 15... Kao 2 nedelje. Evo, 2 nedelje u vrh glave kao da je bilo, a ne 8 nedelja. Van svake pameti. Znači... Wow. Dobro, nije doduše ni jun ceo. Opet je previše brzo. Ja se verovatno tripujem da je toliko brzo prošlo, evo. Jednostavno, bolje da mi brzo prođe i da se zabavljam nego da sporo prođe i da se smorim. A ne, dobro je, sam mislio sad ako se... Ok, malo, ja ništa nisam igrao, čoveče, samo brkljam. Ajde malo da... Brate, šta je ovo danas? Rekao sam s onim dobrim skor, što sam rekao da je dobar skor, u stvari fuj skor imam instant kan. Ajde idemo, da uzmemo malo poena s ovim, brate! Ok, ovdje ne može da se popne. No scope neće, sad sam ne vučao po Schwarzeneggeru, nema veze.
Okej, valjda mi ne smeta, dobro. Inače, sviđa mi se, ovaj snajper je 10 puta bolji nego onaj, ček da uzmem pušku neko, ajde. Ladno je ovo isti snajper, ček da im kakav je ovaj skop, i ovo moram da probam. Gledajte ovo, jedan te isti snajper. Okej, fuck, gde su? Koliko je glup ovaj skop, brate. Ne znam, vjerojatno treba da ima neka tačkica ili tako nešto, pa onda nije glup, ali pošto je ovaj EMP, kako se već zove, nije dobar ovaj. Okej, nemoj da me bombarduješ, čekaj ovo to. Tad bi mogao ono gore da uništim čudo. Malo pre imao sam na snajperu, sam imao bazuku i onda samo uzmem to kad hoću da uništim neki EMP. Aha, evo ga. Srušit ću ga. Aaaa, mrzim! Hoću da ga srušim, stani. Gde je ovo, ne, mogao sam da srušim, dosta pojena se dobije za to već. Znam neki pojeni da se dobiju, sad koliko je to, okej, ja sam mislio da se šteka neko ovdje. Okej, odakle ovdje. Okej, ljudi, definitivno nam ne ide dobro s ovim, tako da uzet ću malo sad kao pištolj da igram, ali ovo je propast. Ipak nije do snajpera, nego sam ja noob. Ček da nađemo, Zašto? A, Hunter Killer, ja gledam. Da li je moguće da... Sad gubimo. Pobežem. Jao, defeat. Jao, izgubili smo. I to su nas baš razbili. Okej, final kill cam, ovaj koristim, ne, koja je ovo puška, ne znam. Okej, prošlo je, pa ne znam koliko tačno, ajde odigrat ćemo, odigrat ćemo još jednu. I evo, vratili smo se. Ako, ne znam da li sam spomenuo ovdje, neću da koristim snajper, jer je close quarter mapa. Sad ćemo malo da se, opa, lagić. Malo ćemo da se bacimo na ove hard pointe, a ne samo, opa, pa ima i širine ovdje. Zapravo to nisam znao, ja znam ovu mapu. Ja inače ne znam sve mape napamet, zato i ovako... Meni... Brate, kako je uspio ovaj da me ubije ovako glupo? Mislim, ja sam ispao glup, nije me on glupo ubio, ja sam ispao glup što mogao sam da ga ubijem normalno. Mislim da tamo ima neko. Nema niko. Sad će ovdje neki da mi izleti baja, opa. Uf, prepada me čoveče. Ček da uzmem ja ovaj snajper na daljinu nekoga ko... No, evo, ako je neko hteo, a da vjerojatno nikog nije briga šta ja snimam, dobro, dosta dramatizovanja. Što dobar sajt. Evo, igraću. I'm not skilled enough. Oni su imali ovaj point. I kako on mene... A dobro, možda me zveknuo u glavu. On mene iz 2-3 metka, ja sam ga napunio ne znam koliko, a on mene iz 2-3 metka za čas. Ono, po kratkom postupku. Fuck ja... Ovdje je ušao neko. Ubro. Ja, vidi ga što se zaštekao, brate.
Contested, ok, nisam trebao odavde da idemo svejedno. Jel? To se tako radi, mačko moja. Ok, ovamo sad treba capture. Ok, vremena mi je steklo, ali ću još malo. O, head, nije head. Jao, malo je falilo. Nije malo falilo, lažem. Jao, kad bi stigo do ovamo, do capture pointa, ali ubre, ovaj nije moj. Meni se učinilo da je moj. Ovo je dobra puška, ovo se koristi u Classic campaign. Ok, brate, istekao je timer, sad ću da stavim još 8 minuta. Ma ne, ajde, nek se završi ovo, još 6 minuta je ostalo. Nek se završi ovo čudo. Jao, ovo je valjda zadnji rifle, što je lep. Ovo je zadnji rifle koji može da se dobije, kao zadnji se otključava i mnogo je dobar, kao replika, pošto valjda nema kaleš, pa je kao, snajper. S leđem je ubio, ali da? Nije. Super. A šta je tamo? Ali... dobro napravljeno. Inače... super. Super, ovo nam je hardpoint. A ne, ovo je moj. Opa. Jao, znao sam da mi je iza leđa. Skoro mi... treći sam! Bože mili, ali dobro, ja sam kao granica između mnogo loših i mnogo dobrih. A neće da promoli glavu. Tako kad bi izašao na crouch, onda bi riknuo. Eto ti. Pogodio sam nekoga s istim. A ne znam što ja skupujem uopšte, tako mi je i teže, mislim... Nije strašan recoil. A to vjerojatno samo uzi. A i pokušat ću bez skopa da... naravno ne na daljinu, nego ako na blizu kada... na blizinu kada je... kada se... da kažem... kada nema potrebe da ne šanim. A to je navika, glupa navika. Evo sad... evo, sad će neki... bravo. Tu si! Jo, eto, i sad da nisam pucao ovako, možda ga ne bi... ni vidio. C4. Odakle? Ljubi ga me. I jao, je li to naše bilo, jest? Cap F, to... ovo je mnogo dobro, ovo je zadnji pištolj, mnogo je dobar. Vjerojatno to vi svi znate ako volite Black Ops 2, šta vam ja pričam. Op, mislim da znam gdje. Ubi me. Kako sad losing? A normalno kad ja ne igram, nego... mislim kad se gubi. Kill steal i ovo je najbolja pumparica koju je svet ikad vidio. I obožavam da je koristim. Moj drugi inače mnogo dugo igra Black Ops 2 pa ima skoro... nije skoro nego sve puške. Brate, posle trećeg šota sam gubio, bravo ti ga stove. I onda je pucao u mene, odavno bi me već ubio da nemam pumparicu. Jo, ne daj Bože da sam tih, moram onda da... dobro, pojačat ću se. Mogu sam double kill, glup sam. Ok, ostalo još 2 minuta ovdje, dobro. Ajde, šta bismo mogli da radimo, ajde igramo pištoljem.
Grenade, odakle je došao? Aha, evo. Je ovo head bio? Ok, ovdje sam izložen previše. Ubi the prone. Prone blocked, fuck. Jao, ubio bi ga da me nije cepni. Gledaj koliko mi je falilo da ga roknu. Boli. Defeat. Jeste, poor execution. Ok ljudi, nadam se da vam se svidio klip, ukoliko jeste, podržite nas subscribe-om, lajkujte da znamo, ako želite naravno, da znamo da li da nastavimo serijal i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!